Vidio onog majmona, ja bih, tu je bio, ja bih. Nisam nikog vidio. Koga sam? Ma ne, pokucat ću. Ej, bok. Bok. Znaš šta? Bok. Bok. Treba mi 15.000 eura, čovječe. Jel imaš za posudit, molim te, jebe. Jel imam za posudit? Da. Imam 40 kuna. Šta ću s tim, bok te? Ne znam. Ček, možda imam nešto učenik tu, ja. Gdje ću sad nabavit 15.000 eura? Pa znam šta ću. Ostalo mi još 10 kuna. Uložit ću ih ja u kladionicu. Idem brzo. Zadnja šansa. Dobar dan. Dobar dan. Htio bih uložiti svojih zadnjih 10 kuna što sam jako dugo štedio. Pa ja mislim jedno 93 godine. Dobro, ne zanima me to. Na šta ste spremni uložiti koliko novaca? 10 kuna. Pa ja bih tih 10 kuna stavio. Znate onog konja devetku? Za lijevo? Da. Da, znam. Dajte na to. Može. Malo. Čekajte samo. Ja sam tu, čekaj. Jako mi je tjesno ovdje. Da, vidim. Znači, devetka za lijeva. Konj. Da, evo ga. Jel je to to? Je, to je to. To vam je siguran dobitak. E, hvala. Dobro, doviđenja. Dobar dan. Kladionica. Jel konj dobio? Halo. Dobar dan. Ne, nije. Nažalost, izlizala mu se kopita, ostala mu je čista kost. Mora odustati od upotrebe. Da. Zemljamo. Šta? Kopita? Kakvu kopita? Izgubio! Ma, pičku materinu. Bog su ptice, bog se. Ko je jebeni sad? Šta je tamo džep? Konj? Devetka? Lijevo. Pa di ću sad nabavit 15.000 eura? Dobar dan. Htio bi uložit svojih zadnjih 10 kuna što sam štedio 67 godina u kladionicu. Može, to me ne zanima, ali šta ste stavili? Dobar dan. Htio bi uložiti svojih zadnjih 10 kuna što sam skupio ovih 68 godina.